neću se ženit. To nam sve može biti špijunska oprema. I ono, bam! Muškarac se svijećom traži. 17. dan za redom, pita. Život je nepravda. Vi svojim ponašanjem hranite patrijarhat. Ja u tome neću da učestvujem. Meni nikad nije dosadno. A se okrenemo. Važno je ostaviti dobar prvi utisak. Biće teško. Dobro čuješ, sve završavam. Ali je moguće. Šta se kaže? Top! Eksplozija emocija. A što majke te opet iz ruke snimat? Ali slike ću ti. Zgodna je. Da sam. Neki proklet dan za ljubljenje. Vaše je samo da kliknete. Umjetnička inteligencija. Samo boss mi treba legendi. Neka. Turi ti like.